ste ovde na tradicionalnoj manifestaciji u Pirotu Dani hleba i sira i sa čime nam se predstavlja škola iz Prokuplja? Predstavljamo se sa vama sa psovskim kolačima, evo suncu ovom, to je bogača psovska, imamo ovde razne pite, ukrose. Jeste to sami pravili? Da, sve je to samo pravilno. Svi smo mi to pravili. To su... Je li komplikovano izraditi i pa tako nije, ukrasiti ovaj, slavski kolač? Ovo je kad znate kako se napravi, lako može se napravi. Samo je bitno da imate volje i želje. Da. S obzirom da je takmičarskog karaktera, jel očekujete pobedu? Pa, nadamo se.